onda mi je bio život najbolji. Jeli? Najbolji. Duša mi bilo, sjeć, Homera imala volove i ja kad zakačim... Divan razgovor vodismo sa Zehrom koju Maksus potražismo u selu jer je kažu jako zanimljiva i pričljiva. Ona je jedna od rijetkih koja u korisniku prihvati da razgovor obavimo pred kamerom, a ne samo izvan nje, pa nam je stoga ova priča posebno draga. Zehra je iz Orahova, ali je sudbina dovela u korisnik, a posebno veliku ljubav i zahvalnost na svemu isticala je prema svojoj trojici braće. Bujrum, zajedno sa nama na jedan ugodan muhabet. Da vi znate kako je teško naći priču ovdje u... Gdje smo? U Brezi, općina Breza, u Koritniku. Selo Koritnik. I prolazimo kroz selo. Hoću ako ful da radim na šadijev način. Bo me šadi, skidam kapu. Džaba što narod zna za televiziju, tata, brada. Ali čim spomeneš kameru i da bi ti nešto snimio i tu odmah, nećemo, idite tamo, tražite nekog drugog. Ali hajde, dobro. Kažu nam, pronađite jednu Zehru. Ona je veoma zanimljiva, vesela, fina, živi sama. I evo, mi smo se vozili neko vrijeme kroz selo, malo tragali i pronašli. Zehra je srećom pristala, evo na Zehra. Ajde, šta rata s mene te oči? Nećemo ništa, samo ćemo malo popričat. Nećemo ništa, ne, kako je to? Pričate, sama sam. Sami ste, pa kako sami Zehra? Pa eto, fina si. Mogu ja sjest ovdje, jel tako? Moreš, bo da idem u jednu. Bo da idem u jednu. Hoćeš kolega da poravniš? Kasnije, kaže kolega, evo bacila sam u spužbu. Zehra, pa svi u selu ovdje kažu za vas, vrijedni, radišni, kažu, volite onako da se i pošalite, da ste veseli. Pa jesam, sine. Jesam, ja nisam nikak krmasta, ja imam, nemam, sestra mi je umrla podavno i roditelj po 50 godina nisu imali. I tako, imam trojicu braće, jedan vrbovik, žena mu skoro umrla godina. Aha. Mlada, ali šta Bože. Ja, Bože. Imam brata god na Susjevskom polju, jedan na Titorićima, najstariji, stariji od mene. Uh-huh. A koliko vi godina imate, pa je stariji ja od vas? Ja sam ti ja 51. godište. Znači, 71 godina na sam. Mašala, ali Zehra, vi ne izgledate kao, ja bih rekla 56 možda, tako? Je tako, i percano sam svašta i debelo crijevo, 7 puta persavana. Šta ja mogu? Ja sam uvijek bila onako kad ja lezim, meni, gdje mi je Zehra? Utrojka. Ništa to meni nije bilo našo sporno da mene ne da ja vićem boli me jel ovo ono. Vi vas da se odmah dočekate na noge? Moda ja i dol na Ciglane podmost na pijacu. Dol biću kaže da nisu umrla. Rekao svi ćete vi umrijeti ispod moje nogu. Ma to je bio cirkus za to veliki. A vidi. Ne znam sam koliko ima godina kako sam se persala i eto sama sam, imam šćer u Sarajevu, imam jednu šćer u Podlogoma, sina gore od srednjih. Pa to, svi otišli za svojim životom, jel da svoj život živi? Ja sam prvi put se udavala gore, dvoje djece rodila, sina i šćer koju to je Podlogoma. A zvode sam sad jednim rodila Fehimu u Sarajevu. Ne. I mi ovdje, jel tako, pripada ovo selo općini Breza, a jest. Općina Breza Zeničko-Dobojskom kantonu. Jest, jest. Aha, jest. Pošto smo mi bili malo zalutali, mi smo išli malo do Sarajevskog tamo kantona, malo Podlugove prošli, pa shvatili da smo zalutali, pa se vratili ovamo, tražili ovo vaše mjesto. Odakle ti kažeš, odakle? Mi smo iz Srebrenika televizija. Aha. E sad ovdje, a vaše komšije su neke čule za nas, neke nisu. E sad znaju oni otprilike šta mi snimamo. Ja govorim, meni treba ovdje jedna zanimljiva, pričljiva osoba. Ma kažu, naša Zehra. Pa ko je ta Zehra? De da je nađemo, da je vidimo. I drago mi je, Boga mi, što ste ovaj prihvatili da pričate, malo da porazgovaramo. Što ti nećete me pojet, niću vas pojet. Nećemo, Bože, sačuvaj se kloni. Mene briga. Ja sam prošla što je bilo najgorije. Pa evo, ostala sam. Ostalo se život. Znači, život nije mazio, nije bilo nije lagan. Nije niko. Samo godine sad naš. Eno dva pardajza mi žena dala posadla kredipa, ne mogu sad sijat, a ne daj mi ni braća. On to, ali ja ne mogu pojet ništa, nešto me nekako, nije mi jasno. Kako, nemate apetit, jel? Ne znam, eto da ti kažem.
A ovaj, evo sad vidim uredna vam avlija dvorište, ovdje sami živite, sve znači... Tri dana sam ja kosila, aj dva dana sam bila, nikaka. Ja sam ošla prije mraka leći, popijem jedan onaj, oni, ona, paracetamol. Došao kod nas Ilan, došao, meni dolaze i naš narod. Da. Neće me naći, ja se neću ikad javljati. A preksinoć bilo sam lijepo, onda pa skroz i do Prištave. Pa čime ste kosili? Kosilicom. Kosilicom, aha, dobro je da reko niste ručno kosom ne dobro. Znam joj kosom. Pa znate i to, jel ne? Pa znam ja sve. I znam od kola, ja sam bila od kola skoro. Nije mi išla meni kako treba, ima jedan komšija, Alem radi u rudniku, a mi on kad otkuje, briči. Mm-hmm. Ali nisam potrebna bila kosom, sam s kosilicom. I on jutro svoj dolazio, taj Alem što radi u rudniku. Nemoj da drugi puta kosila, ja ću ti pokosit. Ja se još ne dam. Bio je moj brat najmlađi, što mu je žena umrla, ne dam svom ripi. Ne dam, radi vam, žena mu umrla, ne dam ga. Ja imam tri brata, meni ko rekao za nja šta, poginu bi. Ja ne znam šta je bradla. Ovaj starija, dva mlađa. Da, sad ste vi njih spomenuli odmah na početku. Odakle ste inače, Zehra, gdje ste odrastali, gdje ste rođeni? Orahovo. Čemu to pripada, gdje je to? Pa pripadamo Zenci. Brezi mi pripadamo Zenci kanton. Da, da, da. A kad sam se predstavala, bila sam Sarajevo, tako smo je ukrenuli. Znaš, uh-huh. Kad su vidjeli šta je sa mnom, ajmo kaj ne. I mene, bio ta sreća. Da. Ja sam ne znam koliko puta izvezi, ajme hitna odvuće, pa vrati mi, pa sve. A nastup. Odmah kaže, mame tamo. Dan sam ja pa ovako dole, to ne bi niko ona radio, to bi se pećao. Ma meni nemoj peći se, kad ja mogu raditi, kad još mogu. Malo me ruka ova, ja sam nju lomila, pa mi bila teka sva juče. Preko će. Pa trebali bi se malo pričuvati od ovog težeg grada. Ma je, nebo da šuti. Ali, pa trebali bi, a to što čovjek ne može, Bože mili, šta ćeš, to je druga stvar, jel' da? Evo sad sam čistila štalu, šupu, svašta radila. I to uđubreno on bacala i zaključila i odoleć malo i gledala vi. Mm-hmm. I mi smo vam sad prekinuli dok ste vi odmarali. Pa neko si, to mene briga. Metla deku gori, on nije ona kuća, on ne da je nova. Vidiš ono. Ali kuća baš ovaj, baš je održavati. Mi smo sad pucali to baš, hvala Bogu, ko šibica sklopljena i baš sve je uredno. Mi to vidimo odmah kad smo tamo ovaj prolazamo. Vidi, rekao, kolega lijepe kući. Kažem, pa možda je to od Zehri. I vidi, stvarno okay, jeste. I mi smo oboje, smo mi iz Srebrenika. Nikad nije Srebrenica, sam Srebrenik. Srebrenik, Srebrenik, tu je ovako dole, kod Tuzli mjesto. Pa znam ja, djuje, čula pa, sam eto, je to. Eto. Znam, evo ti sve Zenica, Srebrenik i Omlanda, viš, pričaju na televiziji. Da, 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 da. Eto, tu smo mi iz tog malog gradića došli ovdje u ovaj pa, malo veći. Pa gdje ti mali gradić, više je od Breze. Pa dobro, jeste od Breze, ali visoko vam je poveliko grad. A jest, visoko. Sad kad smo prošli, baš smo se onako iznenadili kako je lijep i uređen i velik grad. I boga mi koliko je gužva. Jesi ti lijepa da Buda ostarla, a zdrava bila. Amin, hvala vam puno, ti, boga mi. I on meni liči na ono što sam gledala na televiziji. Mi hodamo svugdje, ali mi smo zasebna televizija, možda ste ovako gledali nešto slično i to. Od jutro saman ste bili puno vrijedni, jučer kosili, jutro čistili štalu, to pravi veš. Sada, opravo sam, evo suvez, baš sad ja legla, rekao idem imunijet. Ja ne umijem usokni da se ljeti. Samo vas da dimije, ja? Dimije, dimije, pa sam sad našu uklagu latku, dimije i džabati. Tako navikli? Navikla je. Evo, rekli ste Zehra 71 godina. Pa je 51. godište. Ja, kako je bilo djetinjstvo, gdje je to vaše mjesto, sad ste spomenuli, ja zaboravim. Kako... Orahovo. Ja, evo, kažete, tri braća imate, jeste rekli da imate... Imam sve... žive, braća, sestra mi je mlađa i umrla, da, 53. Ona, rahmetli. I bi, onda mi je bio život najbolji. Jeli? Najbolji. Duša mi bilo, sjeću, homare imala volove i ja kad zakačim, vozim gor mujak i bisinu dacku, je tako došli meni. I neko i reče tako, lete kupte vam para i pozarte, leti pozari, kapar danih, prodaj volove, prodaj ovoce, prodaj, ako još jednu kravu ostavi, mm-hmm. Ja ti neću ništa, ništa ti sestra neće,
Nek sam ja radila halal ti bilo i ovog. Čini mi se svaka sestra braći želi najbolje sve. Moj, imam starijoga, imam dvojicu mlađe. Ja ništa ne sijem. Sijela sam do sad. Neću, ne mogu to. A ne mi da ovaj srednji. Onda uće u zelen, krompira, luka. Lan je dovu koja nisam sad ljubomorna nešto. Došla mi je nekoj dan ovaj brat iz Vrbova i kad nazva me nedlju, eto jučer je. Ja, jučer je nedjelja bila, jeste. Šta radi seko, ja njega nazvala da je to ne bi slagala, da mi ne dolazi, ja sam pokosla. Ma nikad nije kosio kosilicu, nuk ja za njim ići, da se neće posjeći. Neko nemoj da vas seka je pokosala. Kaže, šta treba da ti kupim? Ne znam, meni ne treba ništa. On nema, kupio pita, jogurta, kad rama me jedan vruži, moraš jogurta ne bi crijeva. Pa ona je umjetna, crijeva. On nije do sad ništa bilo, neđa dođe nahrasno gore, pitao se ju vam, ima gdje mi zehre, ima, zehra ko zehra. I šta ćeš? Vi sad spomenuli, odete dole i na pijacu, jel tako rekao se? Jel daleko to? Pa ju, valja ubrz ići, a ja ne idem nikad na pijacu. Aha, ne idete. Ja sam, kad sam išla zadnji puta, uzela je menica s čeri i unuki i sebi, ovako kad su bili u Tehviđu, mu breta, nevjetim, džavom. A ja ne idem nikad na pijacu. A hodali su ovdje komšiluk, vi rekao ste vama dođu, hodite li vi kome ovdje? I slabo, Vidović, slabo ja idem, kaže, tebe nigdje, šta ti ženo? Ja legnem, gledam televiziju, ko će dođi, nek dođe, vrata s vama otvoreno i dođu mi. Znaš, ne volim, puno puši. Aha, gdje danas svako skoro puši cigarete? Pa pušim ja, izaću napolje. Aha. Izaću napolje. Ja ne bu nekog zapala, u kući nema para. Ja gore se poradila i piću klonu očistila. I ja više rekao, ne ložim i... A ja sam rahat. Jeste li? Jesam, lila, dragu, malavu i Bogu. Eto. Nikad ja se nisam i osvojim sretno, volim i nekove svoje oči. Da sam se nešto požala da nema. Imam kuku ima. Ja vam dolila. Treba biti sit. Treba biti zadovoljan. Malo nam je povešte bilo, to me povuklo fino. I ibe se mene. Penzije, jel? Pa ja. Aha, a vi penziju od muža imate, jeli? Od ove ščeri mi, babi joj. Da. Njemu bilo 61, meni 31, i boli. Pa kako, Zehra? Eto, opet ti umru. Da li je dana? Pa kako, Zehra moja, tako vi duplo mlađi. Pa to su me... Pa ste vi htjeli da pođete za njega? Nisam tam se cankala, obu koju kucankala, on nema para. Dođe oni se sa senoma. Znači, znalo se ko je glavni, jel, Zehra? Pa nije, samo hoće popiti, nego na impedu, ako ima koji dinar, ode u brazo i ajde nekdje, nisam ja štjela. On dođe pijen u nas, tri radnje bila. Rekao, idi pa ima po njega, bilo ono ko crita. Ja nju bućem katići. A sad, moram gledat, hoće li mi djever kupiti, ona se pravio gris s mlijekom. Da ja išćem u njega dinar. Koliko godina živite već sami? Ko ja? Ja. Ne znam koliko ima godina kako mi je umro baba i mi baba. Ali imam svoje sirotane. Ne gledam ništa, radim, čistim. Ja jednim ženama voda bila u mene. Rekao, hajte ovdje po kosta i spreštali i ne znam dokle. Rekao, daću vam 50 maraka. Neće. Neće dana zaradi, jel da zaradi? Eto. Rijetko ko da je vrijedan ne da mora. Hoće da... Ma ja. Ne mora. Da, sam od drugome i puše. Ma, a ranije, koliko su žene bile vrednije i radile, jel tako? Ja sam volila kad odem, kad nisam vod došla. Men duša iću u krat omare. Šta su omare? Nema sad snijega ako prije snijeg što ja, je bio ti metar. Ja, prije su snijegovi visoki, kažu. Da, metar i pol metra. Ja moram prije puštat volove, pa onda krave na vodu, da mi ne izderu sice krave. Mm-hmm. I meni ništa nije i danas dan, eto. Sad sam stara. Oprat kosu, dovoljno bile. Pa mati mi je olaranča da... Zera, što to nisu sužla, ja zavezala, sve ti kaplje, ne kaplje. I nikad nije meni naškodilo. Bili ste otporni, zdravi? Otporni i danas dan. Pa evo vi kažete, operacija, nakon toga Zehra ode. Odi, ništa to mene ne zna.
Niti ja to zatim mislim. Ja sam kažem, šta ja ići? U sebi kad klanja mi se. Molim Allah da ne dočeka vas da će žaliti. Eto. Molim Allah da mene on uzmi. Pa neko ni mene. Ja imam sve, sam vićem, rekao, joj, neko da mi je se oni meni. Rekao, ne, imam haljne, imam sve. Nemam tabuta, dacku, butala, rama mi. I naslan, imaju god naslan kad su odrezani. Te vida neću. Ja sam sve videla na šta radi, samo će para. Ja što sam, šta nađem, nikome ne opretne mene. Bilo zlo, bilo dobro dijete. I rekla sam, zaklila sam, nema te vida. Neću. Ja sam zaklila i svoj pehimu, pa ovo dvoje, šta me briga. I braću svoje, sam da nija prije. Ne da mi buke to, a ne bi mogo živu da mi, a meni ne bi laj. Hej Zehra, da malo se ovako malo ljepše teme, da vas pitam kako se prije sjelilo, družilo, cure? Oh, džavolski. Kako džavolski? hoćemo na teperić, hoćemo na sjelo, čak ili još. Aha. A ja bi ona vezla, mm-hmm. Oni fulovi bili. I ono isto dukati. Da. Napravila ja sebi našivala dukate i metim ja to na vrat. I ona kogra bila velika. A mani arabi, to mi nikad nam padne, ja se padam. Aha, oni misli pravi dukati. Joj, ko muška radija. Ali se naš, ono, Jezus ja i. Aha. Viš, kad se okreneš igrat. Kažu, meni bi ti sam mogla igrat. Možda, ne znam, opet. Možda bi se moglo, a možda i ne bi. Ko će ti znati? Kad sad nema ni sjela, ja ne mogu u Bosni. Ne mogu, ja no, sam viću, i dignu ga ruka. Pa ja ne bi išla džabi. Ako ja ne mogu brisniti i poigrati kako treba, neću nići. To mi bilo prvi put i zadnji puta. Da ste otišli tu. A dobro, kad se bilo djevojka, tu je bilo hodanja, bilo je toga, teferičo. Gdje su sve bili teferiči? Kud nema gdje nije bilo. A kako pusti roditelji? Jel morao neko ići u praki sa vama ili kako niko, to bude? Idemo mi omlada, maj, Dabravne, Čevljansko, Korida. I tu ste znači bili? A ja sam i zarađivala, išla brat Šipove, išla svašta. Tako ste zarađivali, jeli? A možda i kad ste imali kravu pa i mlječeno se možda... Pa ja idem u Sarajevo na pijacu i tako. Jednoć ja desla se ovako sila, nisam ponijela čemlju, stolcu kako vi zovete. Ugledao jednu mrku, ja ga zovem mrki, predaj ovako zeleni, ko mrki, osim da ga idem, nisam ponijela stolcu. Sila ja, pogledam ja trafika, da onake pada. Sad ja ne smijem nikom pitat čije su oni čirit, moje. Ja ti sam nisam ne. Tu dva. Sad ne znam, mi niko nije tražio, ja bi rekla, izvini, ja sam te evo našla. Ja sam samo nogom pričala, jer rekao daj mi kutiju cigara, nije mi bilo za cigara. I niko ne mogu da traži. I odnosno se zaradila, svašto ono dosta, kupine, zelene, sterine. Kad hoće kravu pušćati, imala mi je velike rogove, rekao ću pasa se ime kad je vežiš i uža i ono. No je to još šta to ti kaže ima ti za rad. Da sam onda pitala, jel vaša, one su vikale je. Ko vune trašće, ja ću je ti zvine, evo ja sam našla ko trašće. Nije niko. Niko nije našao, nije ni pitao. I ostalo vam. I ostalo ja što sam zaradila. Va donijela sam oko 400 maraka, pa ima je to ti Sarajeva upljačkala. Jeto ti, moje dijete. I tako se zarađivalo, bilo se vrijedno, radilo se što se sve moglo stizalo, jel tako? Rekao ste brali šip. Pa sve. Jeste li pravili džem od šipa ili bi ga onako prodavali svež? Ma pravila sam i to, pa to je tamo, dok ja krasito, dok džemđi, dok ono, da ja gotovinu, pa joj nek pravi. Lakše ga samo ubrat pa prodati. Pa ja volim dati po Marku, Marku i po pravi se. Ja sam je i tako, ja se sama sebi sjedim i
Ma bolje meni, brat, prosim, bilo liki. Ne pravi, gospodin. A šta ste još radili? Rekao ste, i kod djevojka s volovima ste radili, imali krave. Krave, volove, junad. A to je puna šta. Ja dušan kad snijeg govori koju da pola homare, ono, plom je kožu, to je bio metar snijeg i po. Ma da je men sam donio, još ja nisam imala ni motorke, nisam braću. Ja sam nosila silverku i ono, da sarvo. Mm-hmm. I sikro. Gul, šo, na šora mi je, za šora mi je, da ne bi volovi dol bucili, da lakše im uvići. Moja gibijetsko, budacko je za letu. A ono, Tanješ kuće. Pa vi sve koji je muškarac, što ste se mogli uraditi? Sve sam ja, ne dam ja, sam mate me zaviće. Pa te veće braće, ovi se ne zirajte, ti meni moje braće. A ti ako si mati, mat ćeš biti, ako nisi, nemoj im vjerat. Došao moj zez, otišao gore da čuvat, on došao na velin igra, lopte i kom. Gore da došla je sad od ovog mogu najnođu brata, njegov punac. Dođe na vrata. Gove da izdođe. Ja ti donem ženetu hljeba. Sve ja to u njemu vićem. Hop! Pa taj dje će pat. Da li će tebi na to jedan minuto još će uzmi. A ja neću roveko vrata nikakve ni od verande ni od kuće. On iđe. Nisam mogla iznijeti mu deku i ja to. Pod me da ne malo i ugorča. Nema se bila opata. Mm-hmm. I eto. A babo mi je bio meha. Meha. Uvijek jedno mora da bude malo strožije, drugo pa neko malo... večer sam odbila. Ja rekao, ja neću nikad materijala. Bila je zajebana i je. Mnogo znači. Mnogo. Jo, ti nisi nikad smio rijeti nešto, neću. Sam sad ću, jer te svoje sad ću. Zato vam leti drvo, jer će obiti vrata, jer će kom zivit. Nema, ne do Bog, neću, neću, ne mogu. No, nema para, dijete, ništa. Baš oni bili, ja kažem, neću nikada ovdje. A kako je onda otac imao razumijevanje, bio malo drugačije ono, naravi? Oj, ono, babi, nima nadaleko. Ja njemu hitno tjela, tako. E kad će umjeti, ja letim brdu. Brdu je, odgleda crmova, brdu ide i vidje šta radi. Kad, nemoj smo toliko let, kada neće niko zapao. I vidim su. Ma babo, ne joj meni napunio, nemoj se ti skirati. Zato mi noš odreća dok su ga tam neko vozili kad se ovdje da nema. I tako je došao moj brat. Na babo i terola remca, kaže, ja sjedim na ni prak širo bio u govo. Zajca kaže, Zahra se sad ja radit će. Ali nema, ako ti ne miš o njoj vozio računa, teško. Mati, ne vjeruje nikad, ne vjeruje i ova lopovija mrav oko vrata. Oko, eto, eto, tjera. Kada ne smijem ga da ga utjera. I tako. To je vaš otac Rahmet rekao vašem bratu, jel da vas malo pripazi što mnogo radite? Ja zedu, mome. Nije za nje, ali meni. Da, da, za vas samo. Da. A to što vam na kraju savjetovo da se malo umanji rad, da nećete nikog na kraju cintu, jeste tako, jel tako? Koliko god pa neko valjaš. Pa nije ona za nje rekao, ona radi. Sam vozao nje i računa, mati, ništa ne. I baš bili bi u mene. Ja sam ti mona naskratala nešto, dobila udara. On nije bio jaki. Išla WC. Ja tako. Ja znam da sam potruški. Nima para, digni se. Mam u kući bio telefon, čini mi ta zvala. Nije bio kod nje. Ode rekim gore, pa hrati ne zove, ajde ona vidi šta mi je, materu. Našla me pata pota poške. Dizali me, ona na ziru vihni, haj kaj bo na tebe, uvode van, pomoć. Ne mogu je digit samo. Ja se čujem sve, ali nema para u sad. E sad sam ovako sama, sad sam mu pričao, kad radim, rekao, ako je udar dobijem, ali da hoće joj smrtni. Neki ne bude ona još, nikakve. Pa nek me nađe ko hoće. Ne mogu, ne mogla ponijeti, ne znam ja ovo. Dok je kada Tito bio, ovako impulsivno snimio, dok je Tito bio, bila je lijepa, eto, tako, nije gaj, sad ko Bosna. A Alija Sretanić kaže, bila je jama, kako jama.
Ima sad u nas sve napuća ovdje u Njemačku. Valja je Njemačku je ratna, ima tam ležati i sidjeti. Ima. Žene vode djecu, valja to hranta, valja to ratu, nja nema tam sidjeti. Kažu ovdje teško nema posla, pa idu tamo da nađu sebi. Lažu, zajte mora naći posla. Eto rudnik nije odpušao. Još sad, kad zapucaju, našli čumura, zlato. Mam sad su kupio te njega. Eto moj brat sidi, sam još sad zrenci mi je od ovog starijog brata na toj čete. Ima još 15 dana biti, a ova mi ode u drugu. Lažu, ko će nastaviti. Ima, nema, neće iko da ide radit, ej. I mala mamati, koji je sruh popala, koji je sruh lišta. Tog zahvalni, kad će ti zahvaliti? U mrak najviše ugrije, a ne ujutru. Ujutru kažu, teško uranit, a naveče brzo. Meni Boga nije. Ja ustanem, nigdje zore, ni bijela dana. I voj, kahu pijem i pušim. Ozbiljno, vani ovako. Gdje, ja. Mm-hmm. Odmet nemam kahu. Ne morate, so, hvala vam, da, hvala vam da mi idemo. Može samo po čaša obične vode. Malo smo ožednjili. A kiselu? Nemoj, vode obične, hvala vam ako može. Ja to bit priko televizije. Hoćete? Sad u nas. Javit ćemo vam, može li? Da nastavimo vode. Šta bona, hoće me braća gledat? Da hoće, vjerovatno. Puno ste ih po lijepom spominjali, bit će ponosni. Ne da, ma nema para. Pušite li vi, jedno? Ja ne, ali kolega puši. Ajde mi zapalimo, a nek sve djelo nas. Ja neću duhana, ja ne pušim ona duhana. No, ja se ne bi zapala, ne zapala. E, vi ćete sad zapušiti da se ja vama zahvalim, Zehra. Samo nisam pitala za prezime. Koje je vaše vi prezime? Sada buće. Tabučija? Ja. Znači Zehra Tabučija. Eto, ja. Zehra, hvala vam puno što ste pristali da vas malo ovako snimimo i da sa nama porazgovarate. Svi, mnogi su nas odbili, svi kažu idi Zehra je zanimljiva, idi Zehra je zanimljiva. Povuk. Eto, vi najbolje znate, a evo... Celo povuk. Hoćete li poselamit nekog za kraj? Hoćemo braću vašu? Hoćemo. Čerke? Čerke, braće. A braće? Braća čini mi se najpreča po tome nema kako vi... Nema para. Ko nija dira, nek mene ubija, nek i mene neće. Ima Zehrić, Fikret, Rifet. Eto. U Erif koji će je doletio i će je bila nalje. Mm-hmm. Nema šta nije kupio. Jogurt, ja tako sve radi kad sam imala ovdje. I je rekao, nemojte mi jogurt. Kad Ramović je, gdje je jogurt, se razcrijeva. Crijeva, pa da su ćela do sad bi pobdala. Eto i Kindija, vi ispušite, odmorite, hvala vam Zehra još jedan put. Ako Bog da kad budemo opet nekad ovdje u blizini, navrat ćemo makar da se pozdravimo. No, vrate se svaka dobu. Hvala vam puno, Boga mi. Ajde, sine, uzmi čemliju. Evo, da iz Koritnika velike pozdrave vam šaljemo danas, dragi naši. Hvala vam na pažnji, vjerujem da ste mi uživali, da ste se raspoložili ukoliko ste bili neraspoloženi. Ako niste napravili kafu pa popili uz ovu priču, stavite priču na repeat, napravite kafu i uživajte, šta drugo da vam kažem. Meni je drago što nas je Zehra ovako prihvatila, popričala sa nama, zaista mi je milo i srcu drago. I eto, još jedan put lijep i srdačan pozdrav iz Koritnika, svako dobro želimo. Allah imanet, Zehra je već poselamila, jel tako? Poselami, kogod ima, gdje ko to sad s kime priča. Eto, selam ljudi moji, lijep pozdrav. Ne svi zdravi živi, i vi i oni ti. Hvala vam puno. Nemojte ništa, više vam Zehra nema. Hvala vam puno. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.